Ćao svima ljudi, ja sam Goran, a mi ćemo danas igrati, malo da smanjim, jednu igricu koja se zove Flisk Hole. Ja mislim da, u stvari, ljudi, pišite mi vi dole u komentarima, izvinite, da li još da nastavimo ovu igricu. U stvari, kao što vi vidite, ja sam već igrao neke druge. Vi fora samo kao da ovako, eto. Znači, samo povučete prst i da hoćete. Ali, još da vas naučim za one koje ne znaju ovo da igraju. Znači, ovaj klip je za njih. Flisk Hole, samo napiše na onaj da se instalira i to je to. Ima ovu igricu. Kako se zove? Da. Da, ljudi. Ima kao felš. Evo, pogledajte. Evo, najbolji felš. Evo, pogledajte. Eto, jeste vidjeli? Evo, a ono je najgori felš. Ono kao da kažem, evo. A ovo je kao neki, nemam pojma, evo. Tako je kao ima neki felš, a ima kao i ovako nešto. A ima i ovako. Bum! Da, ovdje je fora, evo da pogodite, lupam, evo ovo. Znači da pogodite 90-ku, ko što sam ja sad pogodio, eto vidite. Čekaj. Bum! Znači ovdje je fora, ima kao da se mene golmani, ja sam trenutno sad u, drugom. Da, u drugom sam tek u drugom. Ali dobro, polako, ne žurimo mi njih. Da, šta sam ja htjela da kažem? Pišite mi vi dole u komentarima da nastavim sa ovom igricom. Mislim onako, dobra je igrica, ali nije mi nešto za snimanje, razumete? Da ne bude sad, ovaj dečko snima glupe klipove, neću više da ga gledam i tako. Znači, vi mi napišite dole u komentarima da još snimam ovu igricu, tako da, dobro, rekao sam ovo već 6 puta, bukvalno, ali nema veze. Da se ne naljutite na mene, pa posle mrt. Šalim se. Da, to sam htjela da kažem. Evo, ja sam tek na 4. golmanu, a i ovaj brani, brate, skoro sve. Eto, vidite. A ovo već ne može, 90-ku već ne može dobro. Ne! Završio sam. Ajde, odigrat ćemo još ove 2 partije. Pošto ovo je jako dugačko, sad ću prečku da pogodim, znao sam. Ajde samo prečke da pogodim da probam. Druga. Joj, ništa. Šta je? Begaj bre tamo. Juj! Čekaj. Ne. Ova igrica je bukvalno, sad kad sam ovo otkrio, pogledajte ovo. Čekaj. Pogledajte, možete i da je vrtite. A možete i kroz noge, pogledajte. Jao, ne. Vidi. Ne, čekaj. Haj, uđi. Bum! Evo, vidite felš. Koji felš, bože moj. Ne. Čekaj. Ajde još ovu. Ne. Prstići. Šalim se, ajde. What the fuck? Prazna mi je baterija. Koliko ima? 21%.
Da. Ljudi, recite mi koju baš igricu da snimam? Ja nekako snimio sam Instant Crashen. To je onako baš neka luda igrica i onako super je igrica. Nju neću nikada prestanem da snimam. Uvek ću je snimati kad budem imao vremena. Izvinite, ljudi. Kako se zove? Šta sam sad zaboravio, šta sam htio da kažem. Da. Šta da nikad se. Da, u stvari, ovdje je fora na ovu 90-ku, samo da nju pogodite. Da bi vi, u stvari, možete i ovako. Sad ću da vam pokažem, znači ima ovdje je kao prečka 60-ka, ovdje je 30-ka negdje. Čekaj. Ne, ovdje je 30-ka. Eto, vidite, 30-ka, a ovo je 90-ka. U stvari kao rašlja najviše, kao 90-ka, razumete? Evo, eto, vidite. Čekaj, tek treći, okej. A ja 7%, ne znam da ću moći. Nadam se da vam se sviđa ova igra, ne znam. Vi mi napišite dole u komentarima, baš me zanima. Od jednog udarila u drugu. Bože, koja je bolest. Da. Najbolje kad opalite u felšu i uđe u 90. Evo, pogledaj. Lupam, evo ovako. Ne, ništa. Čekaj. Ajde, uđi tamo. Čekaj. Eto, jeste vidjeli? Evo još jedan, ne znam da ću sada uspijem. Eto, uspeo sam. Nadam se da ću i sada uspijem. Sad moram, ne smijem da se zezam sad. Pa ja sam gotov. Ne, šta mi je odbranio? Dobro, ništa ljudi. Ajde bre, ključi se. Ok ljudi, to je bilo to. Znači igrao sam samo 2-3 partije, ali nisam mogao toliko dugo. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!